I onda svi, ajmo još jednu, na bolji život, na život bez povreda, na zdravlje, na to i odjedanput popili 5-6 rakija pre utakmice i onda treba da igraš. Tako da, ja nisam mogao da pogodim ništa. Gorane, hvala pre svega na vremenu, malo ti zavidimo na vremenu, kod tebe sunce, na Floridi, kod nas sneg ovde u Beogradu, ali hteo sam te pitam, da li si se jutros čuo sa svojim stricem, to me zanima, posle sinoćne utakmice? Nisam. Evo, ja se tek probudio prije pola sata, tako da nisam se čuo sa nikim još, ali da, bila zanimljiva utakmica. Da, zato što znam da tvoj stric navija za Crvenu zvezdu, da. A tata navija za Partizan, pretpostavljam da su njih dvojica već razmenili poruke neke. Pa 100%, ja mislim da je Striko već poslao poruku mom tati, malo da ga spomeni kako je bilo i šta, tako da, evo, moram i da zovem mog kuma Rašu, on isto navija za Partizan, tako da, verovatno mu je teško danas. Gogi, kaži mi koliko stižeš uopšte da pratiš utakmice u Evropi, vidim da si bio i u Meksiku i da sada malo si angažovaniji, da imaš malo više obaveza, koliko uopšte stižeš da pratiš utakmice u Evropi? Pa malo manje sada, teško zbog ove, mislim 6 sati sam nazad, tako da trebam da se budim, da gledam, ali ako igra moj brat, malo pratim Bilbao sad, evo danas znam da Slovenija igra protiv Portugala, možda ću to da gledam, ali više pratim NBA i više sam u toj košarci, malo manje Evropu sad. Da li ti se NBA mnogo promenio u poređenju sa vremenom kad si ti igrao? Gledao sam neki intervju gde si rekao da ste vi, na primjer, dali 18 trojki na nekoj utakmici, a gledao sam, na primjer, mislim da je Boston imao u prvom kolu, ali da sad slagaćete prvom, drugom kolu, da je imao 60 šuteva za 3 poena. Kako ti to sad izgleda? Pa, ja mislim da je totalno drugačija košarka nego kad sam ja igrao. Ja kad sam došao u ligu 2008. Tad sam igrao za Phoenix Suns, mi smo bili kao fast-paced team, znaš, da završavamo napad u prvih 6-7 sekundi, tad smo šutirali najviše trojki po utakmici u ligi, prosjek je bio kako ste rekli, 18 trojki po utakmici i to je bilo tad wow. Ako gledamo sad, bacaju, šutiraju 60 trojki po utakmici, analiza košarke malo drugačija, više idu na prodor, na slobodna bacanja i na trojke. Nema više toliko mid-range-a. U to vreme kad sam ja igrao, mi lopta se nekako spuštala više pod koš. Sad neki igrači još, tu imamo Nikolu Jokića, Embida, ali i ovi igrači sad više vremena su van trojke, nekako igraju pick and roll, mali igrači dolaze sa kako bi rekao, stavljaju blokadu i onda oni nekako odlučuju kako ide napad. Tako da, mislim da je totalno drugačija košarka, ali meni je zanimljivo zato što imaš 2 perioda i meni se sviđa. Da li misliš da bi se snašao u ovoj košarci koja se igra danas? Da li misliš da bi postizao više poena ili manje? Pa ne, ja mislim da više. Ja sam uvek voleo da igram brzu košarku, da uvek da stavljam pritisak na odbranu, tako da pogotovo sad ja mislim da bi imao više prostora zato što bi igrao pick and roll sa centrima i oni ne igraju više toliko na roll nego igraju na pick and pop, tako da odmah imaš 5 igrača vani i onda imaš više prostora za kreaciju. Kada pričamo sada o NBA-u i o toj trenutnoj košarci, neizbežno je pitanje
naravno, ajde možda ti malo bolje poznaješ, u stvari verujem da bolje poznaješ Luku, zato što si Luku znaš od njegove druge godine, ali moram da ti kažem jednu stvar, video sam neki dan, to je jutros ili juče sam gledao malo spremajući se za razgovor, ima jedna strašna akcija, ti i Luka dok si igra u Brooklynu, ti i Luka 1 na 1, pokušavao si na svaki mogući način da ga zaustavi i on je dao opet opet je dao čudesan neki šut. Mislim, šta je, kako to? Kako je te... A znam da ste i trenirali zajedno. Jednom sam vas sreo u Ljubljani, pa sam vas zamolio i za fotografiju kad ste se vraćali iz treninga, znaš ga dobro i opet je njega teško predvideti. Pa da, mislim, ja ga znam dobro i znam šta će da uradi. I isto ovde u NBA, kad je počeo, imao je ove tendencije, znaš, kad ide u levu stranu, odmah znaš da će step back i da šutne, ali ne možeš to da brani, zato što toliko je velik i toliko ima snage. Ja mogu da budem blizu, a onda me gurne sa ramenom i odmah je u šutu, tako da jedino šta ti preostane ono da digneš ruku i da se moliš Bogu da lopta ne ulazi. Tako da, ali mislim sad se vidi totalno drugačije kako igra, ima low post, ima pick and roll, step back, ima up and under, ima sve, mislim ne možeš da braniš takve igrače, možeš jedino ono nekako da radiš deny, da ne dobiju loptu, a na kraj krajeva oni će dobiti loptu i oni će dati koš. Tako i za Nikola Jokića ne možeš da braniš takve igrače. Jedino da se moliš da nema dobar dan i da nisu u onoj dnevnoj formi, kako bi rekao. Ti si nekako, moram da ti kažem, iskoristio priliku, pa si igrao i protiv jednog i protiv drugog i sa jednim i sa drugim. I gledao sam neku statistiku, verovo ili ne, Gogi, igrao si protiv 1285 igrača u NBA-u u karijeri. I tu si igrao i protiv Kobija, i protiv Lebrona, i naravno Luke, Nikole, dakle niz velikih igrača. Ko te najviše impresionirao tokom te karijere u NBA-u? Koga bi rekao, wow, da li se neka drugačija energija osjeća kada ti vidiš takve igrače, kada dođe neka takva legenda naspram tebe? Pa, mislim, dosta je tu bilo igrača, pogotovo kad sam došao u NBA, odmah na treningu kad igraš protiv Steve Nasha, vidiš sa kakvom lakoćom igra i kako teško ga je braniti. Onda sećam se 2010. igrali smo Conference Finals sa Phoenixom protiv Lakersa i tad Kobe Bryant. Mislim da je tad je bio još onaj Kobe. Sećam se, Grant Hill ga čuvao, slali smo Raja Bell, mislim trojica su ga čuvali i nismo mogli da ga zaustavimo. To su oni igrači koji imaju nešto više. Onda uvek kad sam igrao za Miami, Nikola Jokić, uvek smo imali problem sa njim, kao i svih 29 timova u NBA-u. Tako da to su igrači koji imaju nešto više, koji igraju sa takvom lakoćom da se samo diviš. Tako da Allen Iverson, sećam se kad igrao za Denver Nuggets i kad sam prvi put ga igrao protiv njega, to je ko klinac sam ga gledao i kad je igrao u finalu protiv Lakersa i sam dao 40-50 poena. To su igrači koji su nekako, kad sam bio mali sam se divio i kad igraš protiv njih, neverovatan osjećaj. Jedna stvar na tvojoj oproštajnoj utakmici koja je bila fenomenalna i na koju ću se vratiti kasnije, bila je i to da su svi ti ljudi koji su došli tamo nekako bili prijatni, nekako, kako da ti kažem, nekako deluju kao koliko toliko normalni, prirodni. Čini mi se da je tako bilo, i Novicki se prijatno ponašao, i Steve Nash, i
Jokić i Dončić. Da li misliš da postoji ta neka vrsta među ljudima sa kojima si uspostavio tako dobar odnos, da su nekako prirodni svi, kao i ti? Čini mi se da ste se nekako našli i privatno, a ne samo košarkaški. Pa jeste, da. Mislim, ja mogu da kažem za Stiva, on je tad već dva puta osvojio MVP i uvek je bio isti, uvek je bio ponašao se lepo, ako trebaš pomoć, nema veze ko si, šta si, odakle si. To su ljudi koji imaju to energiju u sebi, tako i Dirk Novicki i Chris Bosh. Mislim, svi ovi ljudi koji su došli na moju utakmicu, nekako su mi svi bliski, imamo ovo neko prijateljstvo koje je van terena i onda ne znam, ja mislim da se to nađe, ljudi koji imaju istu energiju i onda nekako osjećaš to i na druženju i kad si igrao protiv jedan drugog. Isto sa Dirk Novickim, nikad nisam igrao zajedno, uvek sam igrao protiv njega, ali uvek pre utakmice pričali malo zajebancija, uvek je bilo nešto, tako da možda zato što sam iz Evrope i on je iz Evrope, ali osjećaš to da su dobri ljudi i to mi puno znači da su uopšte došli na moju utakmicu i da smo se dobro proveli. Ima jedna stvar, moj utisak je bio, ja sam tebe upoznao još pre 10 godina kada je bilo povlačenje dresa Vlade Divca i Phoenix je igrao u segmentu i tad je Igor Kokoškov bio deo Phoenixa, ali ono što je meni ostalo utisak na toj oproštenoj utakmici u Ljubljani i na čemu ti zavidim i na čemu što mi je neverovatno, ljudi te vole, baš su oduševljeni tobom i svi nekako lepo pričaju o tebi, ali ima li osoba s kojom ti ne razgovaraš ili s kojom si se posvađao u životu? Pa ima i toga, mislim, to je nekako sastav deo života, ali ja uvek gledam uvek dođe neki trenutak u životu kad trebaš da pustiš to, da nisi više ljut na neku osobu, jer na kraju krajeva ako si ljut ceo život na nekog, to samo nije dobro i za tebe, ni za zdravlje, ni to. Tako ja sam uvek dobar sa svima, sad neki u životu sa malo bolji, sa neki malo manje, ali to je normalno. To je normalno. Mislim da najbitnije je kako se nekako staviš ljude oko sebe. Ja i još dan danas imam prijatelji koji sam odrastao sa njima i to su mi najbolji prijatelji, pogotovo u karijeri. Upoznao sam dosta ljudi i mogu da kažem da su mi prijatelji, ali oni prvi kad sam bio u Kosezama u Ljubljani, kad sam se družio, to su mi ljudi koji su mi najdraži u životu i njih volim i ako uvek imam neki problem, mogu da ih zovem i kažem, to i to, jel možete da pomognete i znam da će biti uvek uz mene. Kako se košarkaš koji radi javni posao nosi sa problemom? Kako ti uspeš da odagnaš neki problem, nevolju, brigu ili tako dalje, a znaš da moraš da se fokusiraš? Znači, to nije sada neki posao gde su stvari automatizovane, već ti moraš da budeš i kreativan i raspoložen i tako dalje. Kako uspeš ti da blokiraš stvari? Kako uspeva košarkaš ili sportista na vrhunskom nivou da bude fokusiran? Pa to treba vremena, treba iskustvo, pogotovo kad si mlad, nekako se bori s time i onda ako se nešto desi van terena, onda to i nekako uzme sa sobom na teren i tad ne igraš najbolje, jer ne znaš još te stvari. A posle kad si već imaš malo više iskustva u karijeri, onda znaš da kad dođeš na teren, sad trebam da odradim moj posao, trebam da zaboravim ovo što se dešava van terena i nije lako. Mislim, meni pogotovo u mojej karijeri desi se nešto
u familiji nekog izgubiš i onda trebaš da dođeš na trening, trebaš da odradi svoj posao, možda mentalno nisi prisutan tad, ali nekako se navikneš na to i probaš nekako da se fokusiraš na trening, na utakmicu. Evo, meni je najteži period mog života bilo baš na kraju karijere, zadnjih 2-3 godine išao sam kroz razvod i nije bilo lako, znaš, ne vidiš, glava je totalno u kaosu, imaš nekako se probaš da se nekako izvlačiš iz toga, ali ne možeš, uvek misliš na to, na terenu, nisam mogao da funkcionišem i na kraju krajeva rekao sam, vidi, tu ima dosta stvari, koljeno nije dobro, mogu bi još da igram 2 godine, ali set for life, ne treba mi više to, onda fokus mi bio više na familiju, na moje 2 dece, tako rekao sam, vidi, dosta sa košarkom, bitnije su druge stvari, pogotovo familija i to, i onda sam odlučio da je to tako. I mogu da kažem sad da je to bila prava odluka, mogu bi još da igram 2-3 godine, ali ništa ne bi promenio, mislim da bi bilo samo, izgubio bi vremena sa mojim klincima i ja mislim da je to je sastao deo života, trebaš da se nekako adaptuješ i da ideš naprijed. Da, baš mi je drago to što si rekao, zato što pre opuštene utakmice i pre olimpijskih igara isto si razmišljao o tome da li ostaviti ili ne. Znam da si imao, to si rekao u jednom intervjuu, ponude Real Madrida, Armanije, Partizana i tako dalje, još nekih klubova, ali znam da si se tad pitao da li je prava odluka ili ne, pa mi je baš drago što si sad rekao ispravno sam odlučio. Da, mislim da sve ove ponude koje su došle, mislim, to je nekako ti prija, znaš, da ljudi vide šta si uradio u karijeri i da nekako veruju u tebe, da ti daju šansu, ali na kraju krajeva nisam mogao da uzmem ponudu Partizana ili Real Madrida, zato što bi bio bi na onoj drugoj strani sveta, moja porodica ovde u Majamiju, tako da ne bi video Mateje Viki, tako da ja još dan danas tvrdim da je to bila prava odluka, i to je to. Mislim, nema ništa, nema kad gledam nazad, zadovoljan sam sa svojom karijerom, sve sam uradio što sam, i više sam uradio nego što sam zamišljao kad sam bio mali, i to je to. Moram ti reći da ti čestitam na tom evropskom prvenstvu i zlatu, ali je bilo mnogo bolno za nas, odmah da znaš, u Srbiji. Iako ja imam mnogobrojne rođake u Sloveniji, pa sam morao da šaljem, moji brat i sestre i ujna žive u Sloveniji, onda sam morao šaljem poruke, nevoljno to veče, čestitam, i često sam tamo i mnogo mi je bilo lepo sada u Ljubljani, ali da li je to najznačajnija utakmica u tvojoj karijeri? Mislim... Pa da, mislim, ne mogu da nekako izabrem drugu utakmicu. To je medalja, prva medalja za Sloveniju u istoriji ekipnih sportova, zlatna medalja, i uvek sam maštao u tome, kad sam bio klinac, da nešto osvojim sa reprezentacijom, ali da se malo vratim, nekako su u istim, kako bi rekao, i ja imam istu rodbinu u Srbiji, pa u Bosni, kad smo igrali finale i kad se sve to desilo, dosta poruka sam dobio od familije kako mogu to protiv Srbije, ali ja uvek kažem da ako bi moj brat stao na drugoj strani, ja isto bi išao isto bi išao da pobedim, tako da ja imam puno drugara u Srbiji i dobar sam sa Bogdanom, sa Marjanovićem, sa Jokićem, sa Saša Đorđevićem, mislim, to su moji ljudi, tako da mislim,
uvek sam bio respekt, uvek sam imao respekt i ne znam ako ste videli posle utakmice, vidio sam Lučića kako mu je teško i došao sam do njega i rekao, vidi mlad si, imat ćeš još prilika da osvojiš sa reprezentacijom, glavu gore. Mislim da je to bitno, pogotovo kad izgubiš ili kad dobiješ utakmicu, uvek trebaš da budeš respectful do ljudi protiv kojih igraš, protiv timova i nikad ne znaš kad će biti tebi na redu da izgubiš neku takvu utakmicu i to je to. Mislim, ja sam isto izgubio u finalu NBA i znam kako teško je to i poštujem sve ljude koji sam igrao sa njima i protiv njih. Da li ti je to taj poraz možda najteži? Ako ti je ovo najdraža utakmica, da li ti je to poraz najteži? Pa jeste definitivno. Mislim, nije toliko poraz nego to da nisam mogao da igram. Igrao sam prvih 5 minuta prve utakmice finala. Do tad sam bio najbolji strelac Miami Heata, ja i Jimmy. Bio sam stvarno u životnoj formi, igrao najbolju košarku i onda se desila ta povreda stopala i onda nisam mogao više da igram, tako da više me to boli da nisam mogao da igram. Iako bi na kraju isto izgubio, barem znam, dobro, dao sam sve od sebe, ali bili su bolji, dobili, a tako nikad neću znati jer nisam mogao da učestvujem na ovim utakmicama. Ko je najveći takmičar protiv kojeg si igrao? Ne pričamo o tome ko je najbolji košarkaš, ali ko je najveći takmičar i koga bi kao takmičara uzeo sa sobom u ekipu? Dobro pitanje. Pa znaš šta, ja ću ovako da uvek imaš neke koji ne voliš da igraš protiv njih i koji su prgavi i to je Patrick Beverly, Russell Westbrook, znaš. Uvek nisam voleo da igram protiv njih i nekako ih ne bi rekao da ih mrziš, nego i uvek imam neki respekt protiv njih i ja bih uzeo njih jer znam kako je meni teško bilo igrati protiv njih i baš zbog toga bih uzeo u moj tim jer znaš, igraju snažno, uvek igraju sa energijom i to i uvek je bilo teško protiv njih da se igra. Bilo je tu i boljih igrača, ali nisu imali tu prgavost, kako bi rekao. Negde si izjavio kako je da li Pat Riley ili Spoelstra da ti se jako dopada jedna stvar kod njih, da su rekli da oni kakva god da je situacija uvek idu na pobedu i to traje. Meni se jako dopada i to se naslanja malo na ovu filozofiju. Hteo sam da te pitam, da li si sa Rileyem ikada pričao o Lakersima i o tome kako je bilo dok ih je vodio? Pa malo smo pričali, sećam se nekad posle sezone zove svakog igrača u kancelariji i ima sastanak da napravimo plan za sledeću godinu i to i sećam se da smo malo pričali, uvek je pričao, znaš, kad je igrao za Lakers-e, da nikad nije bio dobar igrač na tom nivoju koji svi ovi, ali da se uvek borio i onda je prešao u trenerske vode i to i priča kako je uvek, znaš, uvek se borio u životu, uvek nije bio najbolji, ali uvek imao nešto više u tome da se bori, tako i bio u njegovoj karijeri ko igrač i ko trener posle. Njegove ekipe uvek su bile najbolje spremne, uvek se puno treniralo i onda ja mislim da je to nekako odraz na njegovu karijeru. Tako posle kad je otišao u New York Knicks i onda kad je otišao u Miami, mislim da ja sam igrao sam 7 godina sa njim, bio je stvarno fenomenalan trener i GM i pogotovo osobno. Pogotovo ako si dao sve od sebe, ako si igrao 100%, voleo te
i na kraju uvek nekako, ne znam, dao neku karizmu, nešto više. Tako da, ali pričali smo o onih danima malo kako je bilo, kako su putovali, da nisu imali čarter avione, da su išli na rednu liniju, da su trebali da peru svoj veš, dresove, da su, znaš, ako bi sad pričao sa igračima u ovo vreme, ja mislim da oni ne bi verovali kako su oni putovali, kako su bile utakmice. Da li si gledao možda ovu seriju, izvini sad da ja pitam, da li si gledao možda ovu seriju Nastanak dinastije o Lakersima? Bila je na HBO, ja sam je baš pratio, jako je bila zanimljiva. A nisam još, trebam da pogledam. Tako da, ali ono što sam zapratio sad, da će Pat Riley da dobije statue, da ćemo napraviti Lakersi, mislim da je to nešto fenomenalno, mislim da se zaslužuje i jedva čekam da vidim kako će da bude. Da, malo ima problema sa ovim statuama, znam da pomno pratiš i fudbal, znaš, vidio si Cristiano Ronaldo, sad Harry Kane, pa ne znam, ali dobro, nadam se da će dobro da naprave. Pa ja mislim da hoće, sad ne znam, ovaj statue sa D-Wadeom bilo malo problematično. Šta se desilo tu? Nisam još video ga uživo, tako da moram da idem ispred dvorane, uvek kad sam tamo idem na neku utakmicu, tako da je puno ljudi i samo idem sa kolima u garažu, ali da, Cristiano Ronaldo, D-Wade, onda David Beckham. Da si gledao, da. Molim te, reci mi za Spoelstru, njega jako cene u svetu košarke i on je, kada ste se vi spremali, mislim da kada ste se spremali za evropsko prvenstvo, on je bio u Ljubljani ili gde ste imali trening kamp i pričao mi je Šile, čovek koji je bio kondicioni trener i koji te nemerljivo poštuje, koji je bio i ovde gost u podcastu, pričao mi o tom gostovanju i kaže da se Spoelstra, da se naslonim na tu priču o putovanju igrača čarterom, iznenadio kada je video da ti ulaziš u autobus sa svim ostalim igračima kada ste išli na pripreme. Malo je drugačija filozofija i odnos u Evropi nego u Americi. Pa da, ovde je sve nekako drugačije. Pogotovo ako si jedan izmed glavnih igrača, onda oni uvek uzima ove sprintere i nekako idu sa svojim kolima a ne, u Evropi drugačije, svi igrači, to je jedan tim, svi jedemo zajedno, idemo na autobus, idemo na trening i to je nekako mu bilo vrlo zanimljivo, nije mogao da shvati to. A posle toga malo je i uzeo ove stvari u Miami Heat, znaš, kad idu sad na utakmice na čarter, na avion, svi su isto obučeni sa Miami Heat trenerkama i to, tako da je malo su promenili stvari i to mi se sviđa, jer na kraj krajeva mislim timsi, svi nekako radimo za isti cilj, svi smo na istom i treba tako da bude. Tako da sećam se jednu anegdotu, tad je došao Spoelstra u Ljubljanu i išli su na neku večeru sa Rašom, Šile, Spoelstra i meni Spoelstra šalje poruku, ajde dođi na večeru, ovde smo i ja mislim da je bilo oko 11 uveče sati, ja sam došao tamo i Boša Tanjević isto bio i sedem tamo i Šile ovako, šta ti ovde radiš, vidi koliko je sati, znaš, ja rekao, pozvao me trener i kaže Šile, koji trener bre? I ja rekao, pa Spoelstra, rekao, pa ti si sad ovde sa reprezentacijom, znaš kao, ja znam Šile se, malo se voli da se šali, ali to je neka anegdota, Spoelstra gleda kao, izvini, šta sam uradio, kao, nisam znao da ne sme da dođe, ali šalili smo se, tako da Šile, mislim, to je čovjek koji stvarno puno toga napravio u sportu, ne samo u sportu, nego i za slovenačku košarku,
jer kad je on došao u reprezentaciju, nekako povezao sve nas, i trenere, i igrače. Pre utakmice radili smo vežbe, puno bilo smeha i to je nekako napravio ovaj ambijent da smo svi bili opušteni i da smo verovali sami sebi i da smo verovali u sebi ko tim. Da, Gogi, to jutro, to je to veče, oni su odlazili u 4 ujutru, pa je onda Šile ustao. Pričao mi je za tu anegdotu, ustao je da ih isprati, kao da ne misle da se, znaš, da je ljut nešto. To ne znam ako je ustao 4, ali sećam se ovo veče, ovo bilo i smešno. I pogotovo Šile, znaš, ne zna najbolje engleski, pa kao, Gogi, ajde prevedi, znaš. Da. Svi volimo Šileta i Igora i sve, tako da... Moram da te pitam za Igora Kokoškova, koji je jedan čudesan i čovek i trener, i zamolit ću te samo, Gogi, možda malo da pomerimo sunce, izašlo kod tebe u Majamiju sada, lako je, kolika je temperatura tu u Majamiju? Malo je zaladnilo sada, ali ima oko 20. Nema 27, ali ima 20 stepeni. Hteo sam te pitam za Igora. Igor je napravio nevjerojatnu stvar. Ja sam ga upoznao davno i sećam se večeri kad je odlazio za Ameriku, pravio je oproštaj ovde u Beogradu, tu sam bio i sa Šiletom, Šile čak ima i neke fotografije, ali ono što sam hteo da te pitam, nekako se Igor tu našao za tebe i u NBA-u. Koliko je važno da pričaš sa osobom koja govori isti jezik i da ti bude tu? Koliko je to tebi bilo bitno u tom trenutku? Pa, puno mi je značilo. Mislim, bez Igora ja ne bi napravio ovakve karijere kako sam napravio. Mislim, pogotovo na početku, kad sam došao u Phoenix, mislim, on mi je bio drugi otac. Bukvalno. Zajedno smo trenirali, zajedno dao mi savjete kako trebam da se ponašam, kako trebam da budem strpljiv, da trebam da treniram. I ono što je najbitnije, kad mi je bilo najteže, kad nisam igrao, zvao me u njegovu kuću, njegova žena Patricija spremala večeru, ručak, ja sam bukvalno bio deo njegove porodice, tako da znam i Luku i Čerkicu i sve, mislim, tako da prvih 3 godine kad mi bilo teško, kad sam bio sam bez familije, oni su bili moja familija, tako da još dan danas vrlo blizak sa Igorom i Patricijom, njegovi klinci dolaze na moj kamp i družimo se na moru i to je jedna osoba ko ima veliko poštovanje prema njemu i koji mi puno pomogao u karijeri, tako da nije moj trener, nego i više toga. On je moja familija, moj dobar drug i uvek kad bude trebao neku pomoć, ja ću tu biti za njega. Dobio je neverovatne ovacije u Stožicama kada je bila oproštena utakmica i mislim da je pored Luke, tebe, možda on dobio najveće ovacije, ono što sam ja čuo, bio sam tamo u hali, bilo je stvarno fenomenalno i stvarno je izuzetan čovek. Pa mislim svi to znaju, šta je on uradio za Sloveniju, mislim, pogotovo uvek je pristojan, uvek uzme vreme da priča sa nekim, uvek je poštljiv i onda ima neku energiju, osjećaš da misli dobro i tako ga i ljudi tretiraju, svi su dobri do njega i igrače ga vole ga igrače, pogotovo kad je došao, možda prvi par dana ljudi su bili malo ok, ne znamo kako će da bude, ali onda kad je počeo da priča, odmah mu veruješ i mi smo mu verovali i na kraju nam donio to zlato koji zato ga svi poštuju u Sloveniji, mislim. I ja bih voleo da bi možda tad bio malo duže na trenerski stolici za Sloveniju, ali desilo se šta se desilo i ja mu želim sve najbolje.
Da li možda znaš koji je najbolji savjet koji ti je dao? Da li ti postoji jedan savjet koji ti je dao koga pamtiš? Pa znaš šta, najbolji savjet, ja nije bio, neću da svi savjeti od njega bili su dobri za košarku, ali najbitniji za mene je kad sam išao kroz razvod, pa me zvao svaki drugi dan kako sam, glavu gore, proći će to, sve će biti u redu. Samo da se setio i da me zvao, mislim, to mi puno značilo. I onda se vidiš da nije da care, znaš, da si mu bitan i to. Tako da on, Rade Filipović, moj agent, Rašo Nesterović, to su ljudi koji su nekako bili uz mene najviše, pa, naravno i moja porodica, mama, tata, brat Zoki, ali to mi nekako najbitnije. Da nije samo tad kad je bila košarka u pitanju, nego malo više. Odlučio si da živiš u Majamiju zbog dece i to je, pričao sam sa mnogim tvojim prijateljima kad sam bio u Ljubljani i to je presudna bila odluka da ostaneš u Majamiju, da jednostavno, mislim i logično je otac i tako dalje, tako da je to bilo sasvim jasno i mnogo mi je drago što su se sad stvari namestile u svačijem životu, je mnogo lepo kada dođe neka stabilnost. Video sam da imaš divnu Grace u sebe, stvarno je dama i mnogo je lepo bilo videti vas tamo, ali to su neke privatne stvari, ne želim toliko da ulazim u to. Međutim, ono što sam teo da te pitam je u vezi sa Majamijem i tim komentarisanjem i odlaskom u Meksiko, kuda sada ide tvoja profesionalna karijera? Pa ako ne znam još tačno, tako da tražim se još, ja bih voleo da radim za Miami, bili smo neki razgovori na to temu, ali treba vremena, mislim da idem na utakmicu, malo gledam, tako da Spolstra je rekao da hoće da u budućnosti da budem deo tima, tako da vidjet ću. Sad je malo, nije baš dobro vreme zato što je usred sezone, tako treba da se završi ova sezona pa da malo da sjednemo pa da nađemo neku ulogu za mene. Tako da ja sam uvek govorio Miami je moj tim, moj život je ovde, zato što su deca moja ovde, tako da vidjet ću. Ja želim da budem u košarci, to mi je volim ovaj sport i hoću da budem nešto, da radim u tome i vidjet ćemo. Mislim, sve je otvoreno, tako da sad sam imao puno obaveza sa ovom Night of the Dragon, pa sa NBA-om, ali radim, idem malo na televiziju pa pričam, pa i Mexico City, tako da, lepo je. Koliko si vremena imao i da li si uopšte imao vremena da razgovaraš sa Nikolom Jovićem? Kako se njegova karijera razvija iz tvog ugla? Mislim da bi mentor tvog tipa za takve igrače, pogotovo iz Evrope ili istog govornog područja, bio od izuzetne koristi. Pa sa Nikola sam dobar, baš sam pričao neki dan, smešno bilo da video sam da je igrao u prvoj postavi i onda ga je trener stavio u drugu i onda bilo je malo dve loše utakmice i onda poslao sam mu poruku, rekao vidi glavu gore, moraš da razmišljaš pozitivno, vidi prvi unit, tu su igrači koji koriste mnogo lopte, znaš, imaš Hero, imaš Jimmy Butler, Bam, tako da nema toliko lopte za tebe. Trebaš da nekako okreneš mišljenje, sad kad si u second unit, to znači više prostora za tebe, imaš ćeš više lopte u rukama i onda se desilo sledeća utakmica protiv Minnesota, ulazi sa klupe i dao 15 pojena i dao ko za pobedu, tako da rekao sam, slao sam mu poruku, tako te volim i ništa, napisao poruku hvala, tako, mislim da mu ide dobro, samo treba
treba da se nađe njegova uloga, ne samo njegova, nego svih i starting five i ovi igrači sa klupe. Mislim da Spoelstra još traži ovih nekako ovi igrači koji mogu da igraju zajedno, ali Nikola, svi ga vole ovde, kad sam pričao i sa trenerom, tu je igrač koji može da igra na više pozicija, ima dobar osjećaj za igru, nije sebičan, voli da doda, tako da ja mislim da ima dobru budućnost, pogotovo ovde u Majamiju, ako radiš jako i ako treniraš, dobit će šansu. Jimmy Butler je jako lepo govorio i o tebi i o Nikoli, i ima jedna stvar koja je meni jako interesantna za Jimmya Butlera, a vidio sam mislim da si tim povodom stavljao jedan video na Instagram, a to je da kad je bio COVID, kad ste bili u bablu, da je prodavao kafu, da je zarađivao na kafi mnogo, pa sam teo da te pitam kakav je Jimmy Butler kao osoba, i mnogo mi se dopalo što ima taj preduzetnički duh, on čovjek zarađuje milione, a opet je zarađivao na kafi u bablu. Pa da, Jimmy se šalio se sa mnom da je on Srbin, tako da i stvarno mislim, on je za mene super čovjek, dobar lik, znaš, on voli košarku, bori se i ja i on smo bili vrlo bliski i dan danas smo, i tako i vidim ima dobru hemiju sa Jovićem, tako da da, kad smo bili u bablu, on je pokrenuo kao coffee business, on i danas Hezlim, puno smo se družili, igrali karte, gledali utakmice zajedno, i tad je bilo da su mu slali ove kave mašine u sobe, znaš, imao jedno, 2-3 mašine i počeo da radi kafu, jer je rekao da kafu u hotelu nije bila dobra. I tako kao pokrenuo biznis Big Face Coffee, i svako ko je došao u njegovu sobu kao može Jimmy kafu, on kaže može, ali plati za kafu, znaš, i onda je stavio tablu gore na vrata od sobe kao $20 jedna kafa, ali ja nikad nisam platio, znaš, uvek je rekao da nekako sam došao u sobu, rekao, Jimmy, kako si, šta radiš, uvek sam počeo ovu priču i na kraju kad je u tokom to priče rekao, daj mi jednu kafu, i on mi da kafu i ja odem, znaš. I nikad nisam platio, tako da se šalio kao da, Goran nikad nije platio kafu, ja rekao, šta da platim kafu kad je skupa, znaš. A to u vezi, izvini sad, ja se nadovezujem, padaju mi razne stvari na pamet, da li je istina da se u slačionici na oproštenoj tvojoj utakmici nije pila kafa, ali se pilo nešto drugo u velikim količinama? Pa jeste, mogu da potvrdim sad da, znaš, to je bilo veselje, znaš, svi smo došli, dosta igrača, nismo se vidjeli već godinama, i tu je i stara garda i nova garda, znaš, svi koji smo bili u tom sportu, i znaš, ajde da nazdravimo, jedna rakija, druga, onda dođe Luka u locker room, dođe Nikola Jokić, dođe Rašo, Smodiš, Chris Bosh, i onda svi, ajmo još jednu, na bolji život, na život bez povreda, na zdravlje, na to, i jedan put popili 5-6 rakija pre utakmice i onda treba da igraš, tako da ja nisam mogao da pogodem ništa, ja mogu da kažem da nisam bio malo sam bio raspoložen, da, tako da, ali bilo je lepo, mislim, stvarno, niko nije očekivao da će utakmica biti da se igra na nož, nego svi smo znali da pola ovih igrača ne igra više, da nismo ni u formi, ali ono što me oduševilo bio Jokić, stvarno, kako je on igrao, on je trčao, ona slika od Marka
to mi je sin od mog brata kad je igrao i Jokić u pun sprintu iza njega, to mislim da je najbolja slika od one već. Jeste, i sam je sebi bacio za zakucavanje. To je neverovatan potez bio. To je bilo show. Ja sam se samo molio Bogu, samo nemoj da mi se neko povredi ovde. Da. I ono što me isto iznenadilo, Chris Bosh dođe do mene i kaže, hoću da igram. Ja rekao, Chris, ajde molim te, nemoj, znamo svi da si bio top igrač, ali kao ne, hoću da igram, i on igra onih 5 minuta, tako da stvarno neverovatno. Da, i ono što je bilo bitno, ti si morao, to je tvoja ekipa iz Goran Dragić fondacije je morala da organizuje milion stvari, to ima milion detalja, uključujući čak i dozvolu NBA-a da igrači igraju, i Mateju Avanzu i njegovoj ekipi, stvarno upoznao sam mnogo divnih ljudi, sad ne mogu ni da se setim imena svih koji su mi pomogli tamo, i meni i svim novinarima, i stvarno im čestitke na tome. Ono je bio spektakl, Gorane, ja sam bio na nekim oproštenim utakmicama, bio sam i na nekim NBA mečevima i na All-Star vikendu, znači ono je stvarno, Mateju i njegovoj ekipi, neka mi ne zamere, i gospodin koji je bio u hotelu, i jedan momak koji je pomagao za akreditacije, i Istok Pranko, isto i njega sam upoznao, onda sam upoznao momka koji je urednik na sport klubu, zaboravim se sad, u ovom trenutku mi beži ime, ali su stvarno svi bili prema nama super, stvarno, hvala im na tome. Ma ne, stvarno, mislim, ekipa je bila fenomenalna, to su svi ljudi koji rade sa mnom, i stvarno, mislim, ovaj projekat mi smo već radili godinu dana pre toga, NBA dozvole, pa onda smo trebali, nismo znali ko će da dođe od igrača, onda smo trebali da platimo insurance, onda smo trebali obezbeđenje, pa hotel, mislim, ima tu brdo stvari koje smo trebali da završimo, i na kraju krajeva čekali NBA ligu da nam da ovu dozvolu. Dozvola došla bukvalno, ne znam, 14 dana pre utakmice, tako da i mi smo bili malo nervozni i to, ali oni su, mislim, bili su stvarno, išli su mi na ruku, i na kraju ni oni nisu znali da će biti ovaj event takav kakav je bio. Na kraju stvarno, evo, NBA Europe došli su, pratili su ovaj događaj, i na kraju imali smo najviše followersa da su gledali ovu utakmicu posle NBA-a. To je nešto nevjerovatno, tako da cijela ekipa fenomenalna, od Anje, Žige, Mateja Vanzo, Sportanzo, mislim, to je toliko ljudi koji su bio deo tog projekata da smo ošte mogli da napravim neku takav spektakl. Da li misliš, to si jednom trenutku i pomenuo, da li misliš da je budućnost All-Stara Amerika protiv ostatka sveta? Pa ja mislim da jeste, pogotovo sad, u ovo vreme, zato što imamo toliko igrača koji su international igrači iz Južne Amerike, Evrope, Kanade i to. Možeš da napraviš jedan tim kao ono što je bio ranije, Amerika protiv ostatak sveta. Mislim da bi to bilo vrlo dobro, ali dobro, sad vidim da NBA ide sa nekim novim formatom, All-Star, vidjet ćemo kako će da bude ove godine, jer treba nešto da promeni, jer nema više kad gledaš ovu utakmicu, ne bore se više, nema više igra se do 150 poena, samo šutiraju trojke, nema odbrane. I ja totalno i razumijem i igrače s ove druge strane, jer niko ne želi da se povredi, da igra 100%, ali da, treba malo da se promeni forma, da dobiješ, da je zanimljivo za publiku. Da li misliš da će se pojaviti i NBA konferencije u Evropi? Da li misliš da je to budućnost košarke? Ne znam. Ja mislim da tu ima dosta stvari, ali ako gledamo
ako ulazi NBA u to i napravi NBA Europe ili nekako, ne znam, mislim da bi to bilo dobro, pogotovo iz marketinga, zato što oni znaju da rade marketing, bit će više para, to znači igrači će više da imaju, ne samo igrači, nego i košarka će da napreduje, ali onda i moraš da gledaš sa ove druge strane, šta onda ovi mali klubovi, onda neće biti ove, ne znam, mislim da nekakva lepota evropske košarke je, pogotovo ono u onih prošlih vremenima i bila da može svaki tim da uđe u Euroligu, ako si dobar u domestic league i ako si u top dve ekipi, onda možeš da igraš. Tako to bi bilo meni bilo vrlo dobro. Ali onda i znamo da ovi timovi koji ulazi imaju manji budžet i ne mogu da budu na istoj ravnini ko Real Madrid, ne znam, Crvena zvezda, Partizan, znaš, to teško je. Ali je po drugoj strani, ako napraviš ovu zatvorenu ligu, onda možeš da kontrolišeš market, više para, tako da ima i dobrih i loših stvari, mislim. Kada ćeš doći sa porodicom i sa Grace i delom njene porodice, kada ćeš doći na utakmicu Zvezde i Partizana u Euroligi? Pa to bi voleo, nikad nisam bio na Euroligi, došao sam da gledam brata kad igrao za Olimpiju, Partizan Olimpija, ali voleo bi da dođem na derbi, nikad nisam bio prisutan. Moj kum Raša me uvek zove, ali treba da nađem vremen. Mislim da Gracie da bi trebala da vidi tu atmosferu i to. Aj dobro, ona je iz Brazila, kaže da ima, da kad ide na fudbalske utakmice, kad je išla da je takva atmosfera, ali ja još uvek kažem ovo je malo drugačije, znaš, kad imaš 20.000 ljudi, kad je zatvoreno i kad počnu da skandiraju i pevaju pesme. Da, trebam da dođem, možda da finale Srpske lige ili nešto. Ja ću predložiti, imaš i Final Four koji će se možda odigrati u Beogradu, ja ću predložiti ljudima iz Crvene zvezde i Partizana, evo i ovako, da te kontaktiraju, da pošalju poruku i tvojoj i Gracie, i tebi, tvojim klincima, ali sam hteo da te pitam jednu stvar, pomenuo si fudbal, znači zloupotrebio si odmah svoju oproštajnu utakmicu, odmah si igrao fudbal, san svakog dečaka je bio da se igra. Aleksandar, nisam znao uopšte da ćemo igrati fudbal, tako da to je Mateja Vanzo. Mateja, nisam znao da ću igrati 1-1 sa bratom, nisam znao da ćemo igrati fudbal, tako da to su sve sakrili od mene. Dobro. Tvoja prva ljubav je bila fudbal kao i kod Stiva Neša. Još si dao gol na ovoj utakmici, to jest u ovoj hali, i to levom nogom, baš je bilo zabavno. Reci mi za fudbal, molim te, živiš u Majamiju, da li je Messi tolika zvezda, da li je David Beckham tolika zvezda, kuda ide fudbal u Americi? Znam da jako voliš fudbal. Da, mislim stvarno kad je došao Beckham, to je bio prvi korak, kad je Beckham napravio ekipu u Miami, Inter, onda su svi pričali oko fudbala, pogotovo ovde je market u Miamiju dobar, imaš dosta Latinosa koji vole fudbal, koji je tu njihov prvi sport u državi, i onda svi vole, tako da mislim da to bio pravi potez da su napravili ovaj tim i onda čim je došao Messi, onda sve se ukrenulo naopačke, svi su dolazili na utakmice i celebrity i počeo ovaj trend, znaš, i sad više ljudi prate, pogotovo MLS je nekako dobio na popularnosti, ali još uvek to nije ovaj fudbal ko gledaš Champions League u Evropi, mislim da nivo nije taj,
i vidimo kako Messi, mislim, svaku utakmicu daje 2-3 golova ili 2-3 asistencije, tako da on je toliko bolji od svih njih, ali nekako se diže ova liga, sad nešto se i priča da će doći Neymar, tako da vidjet ćemo. Znam da si skoro se video sa Aleksandrom Čeferinom, tvojim zemljakom, koji je vodeći čovjek u EFE. Da li možda možeš da nam kažeš, si pričao nešto s njim, da li ima nešto interesantno? Ba ne, ja znam Čeferina, znam već od moje 15. godine kad sam igrao za Slovan, i tad smo imali neke probleme kad sam prešao iz Slovana u Tau Keramiku i on mi bio advokat, moj advokat kad smo bili na sudu sa Slovanom i evo, svet je mali, tako da mi posle toga bio je par puta u Majamiju, družili se i ništa, pričali smo ovako o fudbalu, malo smo pričali o ovom novom sistemu Champions League, kako je morao da promeni, zato što su ovi malo veći klubovi trebali da naprave Super ligu i misli da to ne bi bilo dobro, zato što bi onda ovi manji klubovi ne bi imali iste šanse, tako da, ali ja sad kad gledam, nekako mi je zanimljivo, zato što Real Madrid ili Manchester City ide u neka mesta gde nikad nisu igrali i vidimo i oni gube sad, tako da nije toliko lako više, tako da mislim, Aleksandar je vrlo zanimljiva osoba koja puno zna toga i mislim pogotovo ako si na tom mestu kojem je on u EFE, onda je to puno znači. Samo još za kraj sam hteo da te pitam, reci mi kako vidiš narednu sezonu NBA lige, ko ti je tu favorit i ako možeš da mi kažeš za nekako pre svih, ok, ima tu vrhunskih igrača, kako vidiš neke igrače koje poznaješ, koji su bili kod tebe na oproštaju i Vlatko i Bogdan i Nikola i Luka, kako vidiš njihovu karijeru, ako možeš nešto ukratko o tome da mi kažeš, u ovoj sezoni naravno sledeći. To jest u ovoj koja traje, izvini. Pa dobro, ja mislim da NBA je nekako dobila opet na ovom, da imaš dosta ekipa koji su u borbi za pehar. Tu imaš Boston, izgleda vrlo jak. Nekako početak sezone Cleveland Cavaliers izgleda odlično, mislim samo jedan poraz u zadnjih 15 utakmica. Onda tu uvek Denver imaš sa Nikolom, mislim oni sad igra malo toplo-hladno, ali znamo da kad su uvek tu u vrhu. Lakersi sa JJ Redickom nekako su se prerodili, sad su 10-4. Onda imaš ovde Minnesota, Phoenix dobro izgleda dok kad svi igraju, sad ima i dosta povrede. Za nas, za naše igrače, mislim Jokara, šta reći o njemu, mislim. Kad misliš da ove brojke što ima prošle godine, kao, ma neće moći to više bolje da bude, i ovo kada gledaš ove godine, još bolje, tako da neverovatno. Mislim da ima opet šansu da osvoji MVP, dobro igra. Bogdan Bogdanović ima malo problema sa povredama, sad se vraća, sad uvek znamo, mislim, ja sam veliki fan, pogotovo sviđa mi se kako Bogdan igra, tako da ne znam za Atlantu kako će ove godine da budu. Navijam za njih Bokija i Igora, ali mislim da će biti teško. Onda ko još? Jović, Nikola, Miami isto igra hladno, toplo, oni se još traže. Mislim da Nikola da će imati dobru sezonu. Konačno je došao u rotaciju i zna sad kako da igra i koliko minuta će da dobije. I onda Luka, mislim, svi znamo šta će on da uradi, njegove brojke će biti tamo gde su Nikola od Nikole, ali ne znam ovaj Dallas, šta ja znam,
mislim da trebaju da igraju malo odbranu uvek kad dođu u play-off. Mislim da ne možeš nikada dobiješ da osvojiš ligu ako nemaš odbrane. Tako da ja mislim da to će biti veliki problem za njih. Onda Nikola Vučević i fenomenalno igra, ali znamo da Chicago nema ekipu za najviše mesta, tako da to i to. Vlatko Čančar, za Vlatkota ja mislim da bi on puno bolje igrao ako bi bio u nekoj drugoj ekipi gde bi dobio malo više minutaža i stvarno verujem da ima potencijal, da ima malo veću ulogu u nekom drugom timu, ali nema sreće sa povredima i opet se povredio, tako da nadam se da nije nešto strašno. Tako za njega on treba samo kontinuitet, da igra malo više i da dobije ovo pouzdanje i verujem da bi igrao puno bolje. Hvala ti. Reci mi, prošli put si nosio tu majicu, ja ne prepoznajem koji igrač je na toj majici koju nosiš. Tyler Hero, to je, mislim, on mi bio ruki kad sam ja bio u Miamiju, tako sad igra fenomenalno. U zadnjih par utakmica imao neviđenu utakmicu, dao 40 poena. Mlad, 24-25 godina. Tako da. Još uvek sam, znaš, trebam da reprezent Miami, to je moja ekipa. I ako igramo dobro, ako igramo loše, uvek ću biti fan, tako da. Dovedi Miami u Srbiju jednom, eto, ili na primjer, eto, napravi turnir ako treba Ljubljana, Olimpija, Partizan, Zvezda i Miami, eto. Pa da, mogli bi, znaš šta, ja ne znam, NBA mogli bi da razmišlja u to malo outside the box, znaš, pa da napravi ove pre-season utakmice, da napravi neki turnir i dovodiš Dallas, Denver, Miami, znaš, ovi igrači, ne znam, Janis, Milwaukee, Wembanyama, Spurs i napraviš ko sad što imaju inside, a mislim ovaj turnir u sezoni, napraviš turnir u Evropi. Mislim da bi to bila jedna dobra, nekako drugačije, malo dobra odluka. Igraju, mislim sad u Parizu će igrati jednu utakmicu, slagaću te San Antonio s nekim, mislim da igra zaboravim. Pa to svake godine rade, znaš, napravi jednu utakmicu u Mexico City, onda imaš u Dubaju i Paris. Ja sam igrao sa Chicagom u Parizu, sa Nikola Vučevićem, igrali smo prije 3 godine, koliko je bilo, veše 3 godine nazad, igrali sa Detroitom. Tako da, ali mislim da pre-season da imaš par ekipa tamo, da ne gleda samo jednu ili dve. Tako to bi bilo zanimljivo. Da. Ništa, hoćeš li raditi i dalje kao komentator, hoćeš uzeti posao svom prijatelju Shaquilu O'Nealu do negde ili tako? Neću. Znaš šta, malo sam u priči sa Miamijom da mogu da dođem na televiziju pa da radim kao post game ili halftime show. Pa malo idem da malo vežbam i tako, malo za sebe. Tako. Da. Gogi, hvala ti mnogo. Još jednom, hteo bih da ti zahvalim i na vremenu, pre svega čestitke, ono što si uradio u Ljubljani na oproštenoj utakmici, to je stvarno bilo, ne znam, impresivno, baš je ostavilo jak utisak, čestitke, znači stvarno hteo bih to još jednom da naglasim, bilo je izuzetno biti deo tog događaja i stvarno je fenomenalno, čestitam ti na velikoj karijeri, ali tek si na pola karijere, sad počinje drugi deo karijere i nadam se da će biti mnogo prostora za tebe, pre svega u košarci, sad u medijima manje više, ali mislim da u košarci tu postoji ogroman prostor i nadam se da ćeš uspeti kao što si uspeo u karijeri nekako da budeš reprezentativac Slovenije, a da zadržiš svu svoju autonomiju i poreklo. Stvarno ti jako čestitam, ljudi te obožavaju svuda i ne znam, nije to lako u ovim prethodnim vremenima bilo uraditi. Želim i tebi i tvojoj porodici sve najbolje i
eto, nadam se da ćeš doći u Srbiju, da ćeš biti u Beogradu, jer tu imaš mnogo prijatelja. Zahvalio bih i Mići Beriću na pomoći, to ti veliki prijatelj Ćapinu, da, koji mi je pričao anegdotu kako te Rade Filipović probudio kad si draftovan, da ti rekao, dobro bre Rade, pusti da odspavam, čujemo se ujutru. Zahvalno ti Rade tu, mislim, plaši se, ovo je više, ne zameri mi ovaj deo emisije, više nekako se trudim kao ja da izrazim zahvalnost nekome koga nisam pomenuo, koji mi je zaista pomogao i za taj Igor mi je pomogao, Kokoškov, Šile bio gost, tako da eto, samo sam htio ti zahvalim, ti čestitam i kroz ovu zahvalnost nekako i njima da zahvalim. Hvala i ništa, i mi vama, mislim, sve što radite za sport, košarku i za sve sportove. Mislim da to puno znači kad neko napravi neku emisiju ili neki medij da lepo priča o svima, da imamo ovu pozitivnost, da nije samo negativno. Mislim da je to nešto što svi mi sportisti volimo, i ne samo sportisti, nego ljudi koji vole sport. Tako da hvala i tebi što si došao u Ljubljanu i što si bio deo tog projekta. Mi smo stvarno veseli što smo mogli da to uradimo, i ono što je najbitnije, da smo nešto dobro napravili za ovu našu decu, da će imati iste uslove ko mi ili čak i bolje, da mogu da maštaju svojim snovima i da bude što više Jokići, Dončići sa ovih prostora. Jeste, to je bila presudna stvar zbog kojih si organizovao, kad je Matej rekao kad će deca da vide takve igrače ako ne sad, i stvarno zahvalnosti tebi i njemu na tome. Hvala ti mnogo, Gogi, na svemu. Na vezi smo, pogledam u Beograda, malo ti zavidimo na vremenu, ne samo na slobodnom vremenu, već i na vremenu tih, nije 27, kaže, ali 20 i nešto, ovde sneg. Hvala ti mnogo, pozdrav mnogo za Miami, za tebe, sve najbolje u karijeri i još jednom zahvalnost i viđamo se. Pozdrav. Hvala, svima pozdrav u Srbiju, pa vidimo se na kojoj utakmici, doću na neku utakmicu, moram, tako da. Držimo te za reč. Hvala, Gogi. Čao.